Zašto su mi naslovi klipova na engleskom? Da objasnim to sad. Slušajte me svi. Ako vam je YouTube na engleskom, bit će vam videi na engleskom. Ako otvorite recimo moj video I love bananas, možete da kliknete ovde CC. Sad je English namešteno. I evo, ovde možete da odaberete English ili Serbian. Ako odaberete Serbian, vidite, kad ja pričam mogu banane, pojavi se... Evo napokon i ja da napravim jedan pozitivan video. Dosta ste me kritikovali za to što... Evo, a ako promenite na engleski, prevod na engleski, da mogu ljudi koji ne znaju srpski da gledaju. Imam par stranaca koji mi se s vremena na vreme javljaju u komentarima da prate moje videe. Nisu stranci ono, ne znam nija šta, Amerikanci ili tako nešto, nego su ono, tipa Makedonci, pa ne pričaju baš savršeno srpski, ali ono, razumeju tu i tamo i onda mogu da prate moj video, ali imaju dole na engleskom i onda razumeju tačno što sam rekao. I onda... Zacujem samo ne mogu videe, ali kao što i sami znate, mnogo je lakše prozivati nego hvaliti, a i prijateljstva se... I onda ide prevod na engleski. I ako vam je YouTube namešten na engleski, i to, ako vam je samo na engleski namešten, naslov će da bude na engleskom. Ako vam je na bilo koji drugi jezik namešten, bit će na srpskom. Znači, ako vam je hrvatski YouTube, ako vam je bosanski YouTube, ako vam je crnogorski YouTube, ako vam je makedonski, ne znam šta još može, mongolski YouTube, nebitno, bit će naslov na srpskom. A ako vam je na engleskom, bit će na engleskom. Tako da... Da. I ne samo to, i deskripcija je na engleskom. Meni je YouTube na engleskom zato što ja ne snalazim se kad je na srpskom. Ne znam, ono, kad mi kaže datoteka i ne znam... Mani me toga. Kad vidim Toniju je na hrvatskom i kad mi on pošalje screenshot nečega kod njega iz YouTube studija, ja ne mogu da se snađem. Ono, ja moram to da vidi kod sebe da bi znao gde se on nalazi. Dobro, podsjeća me na